Ma ne. Drži se kao da je neki primarius, a ne stažista. Mnogo se pravi ozbiljno. Jesi li gladna? Strašno. Stalno pijem vodu pa sam još gladnija. Pa zašto ne moliš tatu da ti oprosti? Nije samo on tvrdoglav, nego ja. Mi nemamo decu. Ivan ne želi, kaže da bi mu to smetalo. A on je sad na vrhuncu svoje karijere. I koliko sati dnevno on tako vežba? Pa 6 do 8. Budi bok s nama, vi sve to slušate. Pa zašto da ne? Uostalom navikne se, znate, ja jako volim muziku. I ja sam nekada vežbala 8 sati. E, da znate, ne bi voljela da stanem u vašem komšiluku. Zašto? Šta možete kad vam je takva profesija? A znate šta, i moj muž po 5-6 sati dnevno sedi u preduzeću na nekim sastancima, diskutuje. Ha, a zamislite vi kad bi on sve te svoje diskusije vežbao kod kuće, na šta bi to ličilo? Vladice, vladice. Jao, što ste dosadni. Nikada nisam vidio tako teške kažnjenike. Vaše mišljenje zadržite za sebe. Ili ga štampajte u knjigu Misli velikih ljudi. Mi tražimo da nas pustite na slobodu. Vodniče, pustite ih, pa to sa njima i onako nema nikakvog smisla. Ti ne može se mešati. Što da se ne meša? Mi ne tražimo pomilovanje, nego da se drže propisa. Ako su umeli da nas osude na jedan dan zatvora, moraju da vode računa kad taj jedan dan prođe. Da bome. Da bome. Pa dan još nije prošao, vidite, još je svetlo. Jel? Jes. Nije prošao. E, molim vas da nas pustite u šetnju. To je po propisu. Jo, što ste teški. Ajde, izlazite. Vi da nam otvorite vrat. Evo. Skloni se. Skloni se. Ajde. E, poslije. Nema poslije vas. Svi koli. Ali vas da su. Ma nema po poslije. Nemojte molati. Samo izvore. Baš su smiješni. Takva im, naravno. Ima da žive 100 godina. Dobro, drugove, pa kakav je to način? Zašto lupate, molim? E, od milicije smo dobili odobrenje da iziđemo u šetnju. Ali ne morate da skačete, čovek. Morao, molim vas. Kak? Gledali smo u filmu i tamo isto ovako zatvorenici. Mi se po propisu. E, ako je po propisu, nemoj da razgovaraš sa građanima dok šetneš. Pa što oni da zapitkuju? Ne bi ja s njima razgovarao da bude zapitkuju. Majstore, pa si ti. Cakare. Kruže, otiče. Ako ne smemo da razgovaramo sa građanstvom, jer smemo da razgovaramo s drugom sredom, on je ovde vlast, on nas i zatvorio. Ajde, pitajte. Ma evo, drug Vinko ima neke primedbe po pitanju ishrane u zatvoru. Zašto ne dobijamo pasulj ili čorbu? Ja ne volim suhranu. Dobijate isto ono što dobijamo i svi mi ostali. Lako je vama na slobodi, drugovi. Vi možete da jedete šta hoćete i kad hoćete. A o nama zatvorenicima se uopšte ne vodi račun. Vi možete ako hoćete da odete i u hotel da ručate. A šta ćemo mi u zatvoru da radimo? Uvažava se prigovor. Stanite. Kazna vam je istekla, slobodni ste. Bravo! Bravo! Eli, kako je bilo u zatvoru? Strašno, druže dobro. Stop. Tražim knjigu da čitam, kažu ne. Kaže, molim vas, hoću da gledam film. Kaže, nema. A kažu, sad je fino u zatvor. Neće više nikad idem u zatvor. Ivovo! Srede! Druži srede. Mi odleža smo u redu. Jes. Ne ljutimo se. Uzeste nam ranu, u redu.
Al ko će da nam vrati pare koje smo mi dali desanki za tu ranu, ha? Nije pravo da nam svi vi budete gosti. Dobro, dobro, u redu, u redu. Svako će platiti svoj deo. Ajde, idite sad. Ovo je mesto koje sam vam odredio za spavanje. Eto, ovo. Ovo na stanu. Da. Čaka, odi u našu spavaću sobu. Pardon, molim vas, drugovi, molim vas, drugovi. Ako u kupatilu nemam uzidanu kadu, nego tuš kabinu. Ja ne prijam stan, molim vas. Nemoj pa se da bude ne znam ovo. Šta je to? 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 Zlato! Kako? Ljudi, zlato! Ne, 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 zlato! Pun sanduk zlato! Ne, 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 zlato, ljudi! Zlato, dole! Znao sam ja to! Osjećao sam ja! Sedim ja ovde i kucnem nogom. Čujem šuplje. Pogledam od ozgo, vidim neka ćelija sa prozorčetom. Ali samo do nekle. Pogledam dalje, a vidim i ovde zvoni kao da je prazno. A nigde se ne vidi ulaz. Milutine kaže na sebi noćas, tu je neka skrivnica, ima tu nešto. I počnem da razvaljujem ovu ploču. Aha, dobro, čekaj da ti nije to zbog mraka se učinilo. Da, mrak! A ovi tukati, šta je ovo? Ovo, ne mi ruke! Čekajte, ljudi, napravit ćemo zapisnik. Pa druže, vodniče, pa nećemo mu ništa, samo da vidimo. Ajde, vidimo. Vidite će se kad prebrojim. Sklonite se! Sklonite se! Ajde, mesto, mesto. Bešte, bešte svi. Ajde, doktor. Svi bešte. Bešte svi. Beži! Beži! Beža, Sandri. Nije da sve zlato nuti. Videće se, videće se, beži. Evo tebi. Idemo po jedan dukat, što ste pomogli. Ma idite, molim, šta vam pada na... Nećete, u redu, u redu, hajde. Hvala vam, gubite se. Gubite se. Dobro, pa dešite, dobro. Dešite! Ovo je moje mesto, drug sredo je rekao. Moje mesto, moj sanduk! Dozvolite da pogledam. Nekada sam se bavio numizmatikom. Jel zlato? U nas srednjevekovni novac. Jel? Moje zlato. Lep primjer. Lep. Neverovatno. Ko bi rekao da je ovde sačuvano neko zlato? Ima valjda 10 kila. Ima valjda. I od zlata ne može da napravi čorbu. Dobro, ali mi nećemo večito ostati ovde. Molim vas, a to su ogromne pare, druže Sreda. Znam, ali čovek može da dobije novac na kladionici, na lutriji, ali to ne znači da treba da poludi. Inače mu ovde novac ništa ne znači. Treba prvo da se izvučemo iz ove mećave. Ajde da pogledam. Hvala veliko. Vidite kako je vrednost relativna stvar. To da. Sredoj, šta da radimo? Ništa, pustite ga neka prebroji to, pa kad se smiri, napravit ćete zapis. Da, ne vredi ovo. Da, da. Čekaj, vidimo. Imam nogu. Ajde, vidimo. Ajde, vidimo šta je unutra, bro. Ej, šta me gledate? Da vidimo šta je unutra. Ej, ovo je moje zlato. Drug Sredoj naredio. Pa dobro, da. Milutine, idi gore. Ja sam se bunio daleko od peći. On kaže, nema diskusije. Kad nema diskusije, evo! Dobro, u redu, da vidimo šta je unutra. Ajde, se ljutite, čika Milutina, i mi se svi radujemo što ste našli. Sigurno, pa ja. Vi se radujete. Pa da bome da se radujemo. Šta imate vi da se radujete? Šta je, nije ovo hrana, pa da moramo delimo? Ovo je moje! Moje! Vaše je 10%, čika Milutine, to vam pripada kao nalazaču. Ostalo je državno. Državno, lite i 10%. Vi nemate ni toliko. Šta, ne prilazi! Ne prilazi! Ne prilazi, znači u miliciju! Vodiče! Duje Sredoje! Molim vas, naredite da niko ne prilazi. Ovo ovde i državno zlato, nije samo moje. Neću da ga neko ukrade! Ma daj, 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 zapeli ste to što daj. Molite se malo neko. Slušajte, to je kod njega mali nervni šok, to će proći. Pa kakav nervni šok, doktor, ovo je zlatni šok. Tačno. I šta treba da znači, mi stalno treba da se sklanjamo od njega, jel? Pa on kad god otvori sanduk,
može da ga udari taj šok. Znači, mi treba stalno bežimo po neki čoško. Čekajte, drugovi, čekajte, pustite ga, neka se smije. Molim vas, ajdemo. Neću, brate, jedan. Zašto? Neću, dobro. Sigurno da ja hoću na svoje mesto, jedno pravo na svoje. Tako je, tako je. Neću da bome. Da bome da ću da ga pustim. Idem na svoje mesto. Hoću na svoje mesto i šta mi može. Ne prilazi, bogomoljac, znam te ja dobro. Zato se ti moliš Bogu, moliš se unapred da te oprosti grehe koje ćeš da napraviš. I ne vovedi nas na iskušenje, no izbavi nas od lukavago, amin. Slušaj, daću ti dukat, preseli se. Preseli se, ne volim da mi neko sedi za leđima. Spasi, gospodi, ljudi svoje, i blagoslovi dostojanije svoje. Daću ti dva, daću ti pet. Nećeš? Uzmi. Neću. Više nećeš dobiti. Prvi put, drugi put. E, sad ti ne dam ni jedan. Ali ako mi samo priđeš, zvaću vodnika. Ako je svaki deseti moj, dobro je. Ko će sve da prebroj? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Ovaj moj. Deseti. Joj. Koliko sam tuđeg novca prebroj u životu. A ovo je samo moj. I to zlatan. Zlatan! I ubi Kain brata svojega Avelja. Za sitnicu ga ubi. I osta greh rodu ljudskom. Kao kad sanjaš. Imaš sve što hoćeš. Milutine, hoćeš li nove cipele? Dva para, pet, 20. No kupi koliko hoćeš i šešira. Ne peri sam košulje, čeka Milutine. Kad već nema žene, daj na pranje. Ono je košta šta košta. Nemoj ni pratiti. Baci, pa kupi novu. 100 košulja, 200. Zašto novi tako gledaju? Kad odemo odavde, otići ću negde gde niko ne zna za moje pare. Možda čak na more. Tamo je, kažu, i zimi toplo. Je li neko slušao vesti na radiju? Zašto da bez potrebe sedimo ovde? Možda na kilometar dobili nema snega. Možemo da odemo. Najzad, ja sam i zaposlen. Ja sam knjigovođa u mom preduzeću. Neću da oni loše misle o meni. Da kažu da namerno sedim i da zabušavam. Čeka Milutine, što ste se uzmuvali? Pa sve je isto kao pre 15 minuta. Ništa se nije promenilo, samo što ste vi pronašli par. Mnogo si ti pametan, momak. Pa time se sve i promenilo. Mogu da kupim što god zaželim. Zlatom se sve može kupiti. Pošto ne autobus, Mihajlo? Kupuje ga da ne voziš. Povešću možda i neku damu. Ako zaželim, da se oženim. Ne moraš to, Čika Milutine. Dakle, da kupiš. Kupi ti jedan čorba s pasu. I to unutra rebarca. Ili daš da napravi čorbu od dukata. Možda će da bude masna. Budalo jedna, budalo! Kad prođe vam mećava, pitaću, pošto si ti? I što je stari? Jašit ću te, nosit ćeš me na leđima, ako zaželim, budalo! Mnogo je brzo, bravo! Mnogo! Brazo, da bome da me dobro! Znate šta, ajdemo svi ovako, zajedno da naletimo kobajati, da mu ukrademo zlato! Drugo, nemojte. Ma nemojte, star čovek, ovoliki novac kao da je s neba pao. Ma samo malo! Nije njemu lako, pustite! Ma druže, sredo! Samo da ga zastrašimo malo! Doktor, ajde, kucaj ga! Doktor! Doktor!
Carice, molim vas, dođite da podelimo večeru. Evo, idemo, idemo. E, tako, opet parčence, leba, kriška, sir. Sutra leba i neće biti. E, a ti što nisi ponela nešto više na pijacu? Pa niste mi javili da će da nas zavere sneg. Ne vredi da se pretirete. A što se stalno zapodela? Ja jedina imala rane, a sad ju ja kriva. Drugarice Ana, mogu li ja da podelim danas čaj? Možete, na pećje. Dobro. Zorice. Malecka, Malecka, odi ovamo. Ovo je ženska soba, mogli bi bar da kucate kad ulazi. U šta, u rešetke ili u ćebe? Odi ovamo. Imaš specijalan zadatak. Odi. Zorice, znaš li kome ti daješ čaj? Ne brini. Žuljicu. Jao, što su slatki. Ko? Pa njih dvoje. E, ne mislim da je baš atmosfera zgodna za zaljubljivanje, znate. Zašto? Pa ako smo zavejani, nismo izgubili ni oči ni srce. Čujte, vi ste meni izgleda malo ljubomorni. Pse! Ljubomorni. Gosti. Ne, slušaj, nabavi još nešto, platit ću ti. Ma ne daju meni ni da priđem do hrane, čika Milutine. Hoćete samo da dodate čika rade tu, molim vas. Neću ni da prilazim vašem sandu. Hoću, ti si dobra devojčica. Hoću. Rade. Prodaj mi tvoju porciju. Mora, ajde, daj. Prodaj mi. Ma daj. Ma prodaj mi. Ma prodaj mi to. Čuvaj se strašnog suda, Milutine. Šta je ovo? Ko je ostavio ovdje? Vodiče! Druže Svetove! Vodiče! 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 Šta je, šta je? Vodiče! Ovo se našao ovdje. I ovaj nož! Čuje. Prokletstvo stoji na čovjekom koji dirne zlato moje. Vrati ga gdje si ga našao, ili će duhovi predaka mojih doći noćas po njega i tebe. Zlatoljub, treći knez olujnika. Ljudi! Ljudi! Šta je? Ljudi! Jao, šta je? Ljudi! Šta je? Ja ne bih volio da sam na mjesto čika Milutina. A što? Što? Ja bih vratio zlato. Ja bih vratio, jer ne bih volio da imam posla sa duhovima. Ja ne verujem. Kako ne verujem? Ne veruješ duhove? Ne veruješ? Ljudi ne veruju duhove, a ja sam lično noćas video dva duha. Evo, da mi umre Vinko ako laže. Jeste, a treći se šunjao, jedno luda, između čika Milutina i čika Rade. Ja, ljudi! Užasno! Sataraš! Ene noć! Mene nije strah od duhova, ali ja idem noćas, a jedan mi se duh mota oko nogu. Druže duše, nemojte da mi se motate oko nogu. A ovaj drugi, zamislite šta kaže, kaže... Šta kaže? Druže, cakane, molim vas, dođite kod nas. Već vekovima nemamo trećeg za preferans. Mangupi! Vi ste mangupi! Nisam ja bogomoljac. Kao ovaj Rade, pa da verujem u te vaše izmotacije. Ali nisu to šale. Vodiče! Nisu to šale! Oni hoće da izgleda kao da si šale. Ali hoće da mi ozbiljno kradu pare. Znam ja njih dobro. Uvek je samo zlato u njihovim očima. Kod njih je sve na gram. Na zlatan gram. Čitav život ja knjižim njihove tuče zbog para. Koliko daje, koliko prima. Ali mene
Nećete nakaviti budalo. Nećete! Nećete! Ja ako sam star, imam pravo na ovo sam pošteno našao. Beži, Rade! Beži! Je, bre, beži! Beži, vodiče! Vodiče! Stanovat ću u onoj ćeri zajedno s Emilom Margetićem. Tamo ću biti siguran! Jadnik. Zašto jadnik kad ima milione? Nećete valjda početi da mi pričate priču o prljavom novcu danas kad svi jure za zaradom? Nije on jadnik zbog novca, nego zbog straha. Da ga je zaradio, ne bi strepeo nad njim, jer bi znao da sutra opet može da ga zaradi. U stvari, plašiš se da ne izgubiš kad imaš nešto što nije tvoje, što nisi zaslužio. Ne morate stalno da se trudite da govorite pametno. Govorim sasvim obične stvari. Veoma mi je žao što nećete da me razumete. Zašto ga plaše? Njega su sigurno celog života plašio. Plašio se za službu, plašio se bolesti. Verovatno se i žena plašio čim se nije oženio. A znate, on je mnogo nezgodan starac, samo oživ. Malo čas nas sve ovde napao zbog tog prokletog vlaga koje smo mi ovde neka banda. To nisu male pare, dušo moja. Mrzi me da računam, ali njegov deo neće biti manji od 30 miliona kad promeni zlato. I ja bih se bojao. 30 miliona. Čaj. Ne, hvala. Vi baš hoćete da budete istrajni. Pa čaj nije hrana. Ni šećera nema dovoljno. Uostalom, ako se sam ne budem pridržavao odluka koje donosim, kako ću tražiti od drugih? Žedem, da vam dovršim. Ne. Znate, dotukao sam je nožem. U stvari, divljač ne smete pustiti da se muči. To nije humano. Treba ubiti prvim metkom. I ja sam išao u lov, samo ne volim. Na kurjaka, na medveda, da, to može. Tu postoji borba, može i on mene da ubije. Ali na srnu, na zeca... Pa čekajte, nema. Pa divlja svinja, molim vas. Pa divlja svinja, pa ja znam, najopasnija je divlja svinja. U stvari, lova mi je kao život. Ako se malo kolebaš, gotov si. Žao mi je što nemate dovoljno šećera, nije čaj sladak, ali štedimo šećer. Englezi kažu da čaj ne treba sladiti, kažu kvari ukus. Da. Ivane, ti nisi pojeo ni svoj sendvič. Kasnije ću. O vama znam samo da ste pravnik. Opa, nema nikakve misterije oko mene. Ženjen, dvoje dece. Živim obično. Svi mi živimo obično. Neobično se živi samo u romanima. Kolika su vam deca? Ja volim deca. Ove su veliki. Ja volim malu decu. A da? A zato se vada stalno igrate tim mečićima, a? Da, da, vidite kako je sladak. Šilja. Znate, ja kad sam bila dete nisam imala lepe igračke. Uzmite ga, vidite kako je sladak. Zagrejao se od vaših ruku. Čekaj, Vinko, ode, brzo, šta je? Ugasi sve, ugasi. Jao, ljudi, pa šta bi? Kvar u centrali! Čiča, daj zlato! E, braćo duhovi, e, ko je ukrao moje zlato? Neki Čiča! Neki Čiča! Čiča, vrati zlato! Vodiče, šta sam rekao? Ja bi njega, braćo duhovi, razapeo na toča. Ja bi ga za kaznu bačio u bunar. Ivane, Ivane. A tu je negde, gleda, treba vam nešto? Ne treba mi. Čiča! Kaješ mi se, Čiča! Kaj se! O, priznaje, pola mu se oprašta, Čiča! Daj priznaj! Ako ne priznaje sve! Evo,
Preterali ste, drugovi. Hajde, palite sve. Ovamo. Čika Milutine! Šalili smo se, Čika Milutine! Šalili smo se! To neće da upali. Pa ne znam, spojio sam kablove, a neće da svetli. Dajte šibicu. Evo, majstore, možda nisi dobro spojio, pazi. Ma jeste, sve je ovde u redu, nego... Šta je ovo? Pa ko je skinuo kajš sa Dinama? Niko nije dirao. Potražite drugove. Ne može da svetli bez toga. Ja sam rekla da ga ne plašim. Ostavite sve da pogledajte zašto je viknuo čovek. Pa, doktore, vidite šta je sa njim. Kako da vidim kad ništa ne vidim? Majstore! Evo ga, našo taj kajs. Evo ga. Gde si ga našo? Jao, tamo kod vrata, majstore. Pomozi mi da ustavim točak. Dobro večer, želim, dobro večer. Čika minuti. Dobro večer. Čika minuti. Dečeka Milutin. Sam ga video i kako da ga vidim kad je bio mrak? E, baš mi je milo. Vi ste njega plašili, on je vas uplašio. Pa čekajte, tako vam i treba. Pa čekajte, molim vas, mi smo se samo šalili. Šalim, kako je to šalim? Jao, da čakle. Znaš, možda se sakrio tamo u rupu onu gde je našla zlata. Sigurno je tamo. Možda je izišao napolje. Dok je bio mrak, čula sam vrata. Da, vedar je uletao u hol. Čekajte ljudi, on je možda izišao. Pa da, gde je Zlato? Tamo nema ni njega ni Zlata. I ko je kriknuo? Nema, molim vas da se niko ne pomera. Ostani na svojim mjestu. Čekajte, dobro se potiče, pa. Nema Zlata u sanduku. Nema. On ga je bio preručio u ćebe, hteo je da ga sloni kod druga Marketića. Ovamo nije dolazio. Uostalom, pogledajte. A i vodnik je bio tu. Drugovi, molim vas, dozvolite. Dozvolite. Vodniče, dozvolite, i vi, druže Sredoje. Dozvolite da ja nešto ispitam. Nekoliko godina bio sam islednik. Da, svakako, druže. Molim vas, pa to je neka glupost u svakom slučaju. Preterali su se šalili. No, šali smo se, priznajem da smo se šalili. Ali sad stvarno ne znamo ni mi šta je ovo. Čekajte, dozvolite, drugovi, molim vas. Prvo da utvrdimo, jesmo li svi tu? Izišao je čovek napolje. Rekla sam, čula sam vrata. Dozvolite, čekajte. Pa nemojte, ljudi. Molim vas, imali ste sreće. Pogledajte, molim vas. Nož je udario u metalnu tabakeru i duže zadržao. Iskrivio se i duže zadržao. Evo, majstvo, sve je u redu. Tačno se vidi. Dignite. Imali ste sreću, verujte. Dignite. Čekaj, Milutine. Srećni ste, čovjek. Šta je bilo? Gde sam ja? Šta se dogodilo? Kome udario to? Nož. To su oni! Mirite, svi čekajte. Gde je moj Zlato? Gde su moje pare? Gde je moj Zlato? Zlato! Drugo, mi moramo da pođemo da nađemo čebe sa dukatima. Da, čekajte. Sada, nemojte! Ne dajte da traže oni! Dobro. Oni se idu kradu! Dakle, traži samo vodnik! Ja to tražim! Oni će da pokradu! Pa kako me? Pa polako, molim vas, polako, drugovi! Tiše. Odavde ne može niko izići.
i nema gde da sakrije zlato. Molim vas, Čika Milutine, hoćete li prvo da nam kažete ko vas je udario nožem? Ja ne znam. Šta me gledate, otku znam ja? Kad su ovi ugasili svetlo i kad su počeli da viču one glupe stvari, ja sam čuo neke korake, učinilo mi se kao da mi se neko približava. I tamo sam htio da viknem i onda me nešto udarilo i ja se više ničega ne sećam. Kako? I probudio sam se od hladnoće, ležao sam u snegu i ja sam onda pošao ovamo, htio sam da uđem i onda ste vi otvorili vrata i tek sam onda video nož. Sedi. Sigurno ga je nekako. Znači, drugovi, pokušaj ubistva. Kako? Kako, nije da šalim. Ja ću da šalim. Bolje da obojica isledimo. Može, molim vas. Da. Evo, ja ću početi. Drugarice, Stepan, i vi Zorica, molim vas, hoćete li biti dobri da hvatate beleške i da beležite odgovore? Obe. Pa bolje je kad nemamo stenografa. Čujte, ja imam magnetofon ako to može. E, pa vrlo dobro, vrlo dobro. Dobro. Dozvolite, drugovi, molim vas, da pokušam da rekonstruišem događaj. Ovako. Neko je u mraku prišao Čika Milutinu. Udario ga, onesvestio, a zatim ga izneo napolje zajedno sa ćebetom punim zlata. Verovatno ga je napolju udario nožem i ostavio u snegu, računajući da će sneg da zaveje tragove. A zatim se vratio unutra, jer drugovi, kad smo mi upalili svetlost, mi smo svi već bili tu. Da, da. Je li tako? Tako je. Ostaje otvoreno pitanje. Ko je to mogao da učini? I gde je zlato? To. Ako je bio jedan, mora da je veoma jak, jer je morao da iznese i Milutina i zlato. Žena to ne može. Ne može. To je tačno. Zar je neko sumnjao u žene? Na sve se sumnja dok ne završi istragu. Drugovi, čekajte, ima još jedan podatak, molim vas. Taj koji je to učinio, skinuo je kajš sa dinamo motora, da bi imao više vremena, da bi duže trajao mrak. Čika Milutine, molim vas, mislite li da je to učinio jedan ili više njih? Ja ne znam. Puno njih. Svi oni. Koji oni? Oni gledajte! Oni gledajte! Šeste vi to zamatili! Čika Milutine! Vi šeste vi šta? Čika Milutine, nismo mi majkini. Uostalom, pa mi smo svi bili ovde. Mi smo govorili, palili šibice, oni su nas čuli. Pa mi jesmo za šalu, Čika Milutine, ali gde bi mi vas ubili sad? Tako je! Čekajte, molim vas, drugovi, da ne govorimo svi u glas. Ja mislim da ova četvorica otpadaju jer su se samo oni videli za sve to vreme. Stante, molim vas! Osim ako nisu saučesnici, privlačili su pažnju na sebe da bi drugi na miru radili. To ti si zaboravio. Ti to da govoriš! A gde si ti bio? Tačno! Kad je bio mrak, a? Tačno! Znam ja tebe! Ti najbolje ovde rukuješ! Pa pusti ti! Izvini, molim te! Molim, ispitat ćemo sve, molim te! Znam ja njega! Čekaj! Pre svega, jedno pitanje. Čiji je ovo nož? Moj. Kako? Švoj? Da. Šta? Pa ne morate me tako gledati, taj nož nije bio kod mene. Taj nož sam ja donela zajedno sa onim pismom i zabala sam ga u sandu. Ti? To si ti uradila? Pa... Lepo, devojko, lepo. Nisam mislila, Čika Milutine, da će ovako ispasti. Svi su oni krivi! Svi! Svi su zavideli kad sam našao zlato! I svi su hteli da mi posmu! Druge srede! Sve njih u zatvor! Sve! Čekajte! Molim vas, tišina, drugovi! Tišina, molim vas! Tišina! Doktore! Molim vas, vi kažete da nož nije bio kod vas za vreme braka. Nije bio. Dobro, ali niste nam rekli gde ste bili vi i imate li svedoke? Trenutak, molim vas, čekajte. Recite to u mikrofon. Vodite računa, molim vas, da je to vaša izjava. Drugarice Stepanova, ćete li vi da snimite? Doktore, uzmite mikrofon, hajde. Da. Kada se ugasilo svetlo, nalazio sam se na ovoj klupi. Sam. Ni sa kim nisam razgovarao. Svedoka nema. Doktor Stamenković. To nije tačno. Mala, nećeš pa da ti mjesto mene da daješ izjave. Pa niste bili sami, ja sam sedela pored vas. Ne smeš da lažeš. Zbog mene, Malecka.
Zorice, molim te, ko govori istinu? Molim vas, ja hoću da dam izjavu. Ajde. To što govori doktor Stamenković nije tačno. Nije mogao da bude sam jer je mene držao za ruku. Lepo! Da je ona moja ćerka pokazala... Ajde ti, čuti! Čuti! Slušaj, Deliću, molim vas, očigledno da se Zorica uplašila i hoće da mi pravi alibi. U početku je stvarno bila sa mnom, ali kasnije je pobegla. Zašto? Nije važno zašto. Glavno je da sam bio sam. Ma nisam pobegla, samo sam se otrgla i sklonila. Dajte, molim vas, to ću ja da dam izjavu. U vreme kada se odigrao pokušaj ubistva, stajao sam pored peći sa drugom Ratkom i komentarisali smo događaj. Ili tako, u blizini sam čuo razgovor između druga Pavla i njegove drugarice i mislim da su i oni nas čuli. Izjavu dao Sredoje Mirić. Molim vas, to je potpuno tačno. Tačno i mi smo njih čuli, jeli Mirić? Da, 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 govorili su o lovu. Tačno, dobro, hvala, lepo. Molim vas, drugovi, da oni koji imaju svedoke pređu na onu stranu. Da. Znači, ja mogu... Čekajte, mislim da i drugarice otpadaju pošto one nisu mogle poneti čekam i rutine. I ona četvorica. Da, i vaš četvorica. I vaš četvorica. Može. Dobro. Šta ih ispitujete? Ma sve su to oni u desiraci izvuku. Ja molim za zaštitu. Ja hoću da sedim tamo s onim drugom. I da me čuva Milicione! I to je dosta! Ne, čeka minutine, mi moramo otkriti ko je pokušao da vas ubije. A pronaći ćemo ga, ne brinite. I njega i vaše zlato. Zlato nećete znati. Znači, ja to znam. Nećete zlato naći, nećete. Druže Marketić, dozvolite, molim vas. Mi znamo da ta takozvana ćelija, jel te, nije zatvorena. Hoćete biti ljubazni da kažete, jeste li vi izlazili za vreme mraka? Mislite... Ako je jednom ubio, može još koji put. Ne, niko ne misli tako. Pitanje je samo jedna formalnost. Ne, ja sam bio tu kod vrata. Ne, druže Vodniče, nije formalnost. Izvinite, ja ne optužujem, nego samo pitam. Da? Jeste li vi razgovarali sa njim u mraku? Ne, nisam. Ne, dobro, a da li ste sigurni da nije mogao da izađe, a nije. Da ga vi niste čuli? Nije siguran. Kako bi mogao biti siguran? Ja, doduše, nisam izlazio, ali mogu da dokažem da sam mogao da iziđem, a da on to uopšte ne primeti. Druže Marketiću... Vodniče, vi mi opet vraćate dug. Nije potrebno. Uostalom da ugasimo svjetlost, pa da probamo. Ja ne dam da se gasi svjetlo. No šta izvodite vi? Pa ja uopšte u vas ne sumnjam. Čekajte, a u koga sumnjate? Ja sumnjam u onoga koji me udario. Pa ja ne znam šta vi tu izvodite i šta pravite predstavu od moje nesreće. Ja sam čovjek star, ja sam nesrećan, ja ne znam šta... Dobro, druže Marketiću, molim vas, vi pređite na ovu stranu. Tako. Drugovi, dozvolite da ja dam izjavu, pošto i ja mogu biti osumnjičen iako vodim istragu. Dozvolite. Za vreme mraka ja sam stajao sa drugaricom Stefan i razgovarao. A drug Stefan je svirao. U stvari ne, ovaj... Da, prestao je da svira i neko da izišao. Da, to je tačno. Da, a mi smo i dalje razgovarali. Izjavu dao Srđan Delić. Izvolite. Kakve su to insinuacije, Vesna? Naravno da sam prestao da sviram kad je počela ona predstava. Čikarade, molim vas, dođite. Hoćete li i da kažete šta ste vi radili? Molio sam se Bogu, a čovek koji se krsti ne može u isto vreme da drži i nož u rukama. O, jak razlog! Pokaj se, Milutine, za sebičnost te gospod kaznio. Ajde, pusti me! Gde si bio kada je nestalo svetlo? Tu sam bio. Ne laži, ja sam te zvala i ti nisi bio tu. Ja znam da ti nisi napao ovog čiku, a isto tako znam da si izišao iz one sobe. Ti uvijek nešto izmišljaš, juriš neka priviđenja, šta li, nemam pojma. Znači, nećeš da mi kažeš. Tu sam bio. Ja imam oči. Tako neću da razgovaram. Dobro. Druže Deliću. Da? Ivan jeste meni muž, ali ovo je suviše ozbiljna stvar da bi mogla da krijem. On nije bio tu.
Vi to vrlo dobro znate. Znate isto tako kad sam ga zvala, sjećate se. Da? Ako mu je bio, Stefan, tišina. Kime su vas udarili? Otkud ja to znam? Da li bih ja to mogao da pogledam? Da, doktore, pogledajte. Šta da pogledaš? Mislim, mjesto gdje su vas udarili. Ako ste udareni oštrim predmetom, to mora da se vidi. Ako je tupim? Ako je tupim, onda ništa, onda se ne vidi. Au, jah si mi ti lekar. O, jadni Milutin. O, crni Milutin. Jao, gdje ti je zlato, Milutine? Ukrali su ti zlato, jadni Milutin. Zvolite, doktore! Molim vas za trenutak. Druže, sve da je. Molim vas i vi. Dođite trenutak. Crni Milutine. Ne kukaj, Milutine. Siromak si se i rodio. Svako se rodi go, Milutine. Go i bos. A za onaj svet pare ti nisu ni potrebne. Tamo se ulaznica ne plaća. A što ti primaš penziju? Što se obukao, što jedeš? Što umreš pa odeš tamo ko ti je lepo? Čekam svoj čas. Ne moram da čekaš. Uguraj se preko reda ako voliš. Ili, ali meni to nemoj da reklamiraš. Gospod je rekao, ko ima, daće mu se. Ti ništa nemaš, ništa ne možeš ni da dobiješ. Lepa pravda od gospodina Boga, gospodska pravda. A ne dam, bato, ne dam! To je moje! Ja sam pošteno našao i to je moje! A šta je šta? Moje! Šta je? Čekajte, molim vas, dozvolite. Čika Milutine. Molim vas da podnesete tužbu. Kakvu tužbu? Tužbu za pokušaj ubistva i pljačku. Počekajte. Zašto pa? Vi ste se vidjeli. Pa potrebno je, Čika Milutine. Mi, slušajte, ne možemo očekati da se spasemo odavde, a ne možemo dozvoliti da krivac bude slobodan među nama. Pa dobro, vi ako vi hoćete, vi to napišite, ja ću da potpišem, ja. Dobro, dobro, u redu. Molim vas, drugovi, zauzmite mjesta. Druže, sredo, izvolite, doktore, sedite, izvolite. Hoćete biti dobro. Uzmite koper, izvolite, drugovi, izvolite. Drugovi, je li u redu? Mislim da drug Sredoje, koga smo juče izabrali za rukovodioca ovog našeg kolektiva, može da bude i predsjednik na ovom suđenju. Može. Drug Sredoje, predsjednik. Drugovi, nadam se da smo otkrili krivca. I to ću vam i dokazati. Tišina. Drugovi i drugarici. Žao mi je što se u našem kolektivu dogodilo ovako nešto, ali ne mogu da zatvorim oči pred činjenicom. A činjenica je da se ovdje odigrala pljačka sa pokušajem ubistva. Molim vas, dajem reč drugu Deliću. Izvoli. Jo, ljudi, svakako gli narod. Pa kud bre ovdje da krade, pa nema gdje ni da pobegne. Snaj, pa što da beži bre? Šta da radi? On sakrio zlato. Pa kad se prolepša vreme, on se vrati i uzme zlato. Ej, ti, Žiko, lepu si igru izmislio. Samo si nam natovario bedu na vrat. Pa, majstor Vinko, ja sam to tek... Šta sam dao da će tako izvojiti? Izvolite, ovdje su snimljene izjave. Hvala, drugarice Stefan. Čekamo na vas, druže Deliću. Dobro. Druže Vodniče, molim vas, stanite! Iza doktora Stamenkovića, koga optužujem za pokušaj ubistva iz koristoljublja. Tišina, tišina, drugovi. Tišina. Kakve su to gluposti? Kakav doktor Stamenković? To nije istina, to nije istina. Ma dosta, sedi tu. Nastavite, druže Deliću. Moment. Drugovi, sve se odigralo ovako. Kada su Žika, Mihajlo, Vinko i Cakan počeli da se dogovaraju kako da se našale sa Čika Milutinom. Da. Doktor Stamenković je osjetio da je to trenutak u kome on može da sprovede svoju zamisao. A njegov osnovni cilj je bio da se dočepa toga novca. Majde, molim, čekaj. Mlad, preterano ambiciozan, on je našao put da bez ikakvih sredstava dođe do novca i zato je prilika bila suviše primamljiva. Zato je drugovi predložio da ugasimo svetlo i da u mraku napravimo nekakav inscenirani napad.
Ma to je prodaja. Molim vas, tišina. Pa čekajte, ljudi, tišina. Majstor, pregužili bre doktor da ugasimo svetlo, a? Drugari, će toga sada se seti. Molim vas, zatim je pred svima dao svoj nož za ono preteće pismo, računajući da će tako imati pokriće. Otkud njegov nož u grudima Čika Milutina? Čekajte, zašto je to morao doktor da uradi? To je mogo svako drugi da uradi. Pa drugovi, svako mogo. Dozvolite, Čika Milutina. Kada je nestalo svetlo, on jedini nije učestvovao u tom lažnom napadu. Nije govorio, nije plašio, jer je imao druga posla. Skinuo je kaiš sa dinamo motora da bi imao duže vremena, i da bi tako došao do svoje žrtve. On, drugovi, kao doktor, najbolje zna kako i gde da udari da bi žrtva pala bez glasa. Dozvolite, molim vas. Tišina, drugovi, molim. Zatim je sve išlo vrlo lako. On je Čika Milutina izneo napolje zajedno sa ćebetom punim zlata. Tamo ga je udario nožem, zlato bacio u neki smet, i zatim se brzo vratio nazad. Ali drugovi, nije predvideo samo jednu stvar. Da će drugarica Ana Petrović, koja je stajala kraj vrata, videti njegov povratak, ili bolje reći čuti. Jer se on, drugovi, vraćajući se, sapleo, pao kraj njenih nogu, u padu uzviknuo, dođe vola! Što je drugarica Petrović čula i što će ovdje potvrditi? Tišina. Je li tako bilo, drugarice Petrović? Tako je bilo. Čula. Pa doktore! Pa doktore! Doktore, vas napadaju! Pa branite se, doktore, zar ne čute? Branite se! Šta mi vredi da se branim? Niko mi neće vjerovati. Izlazio sam, a nemam svedoka zašto. Drugovi! Mi ovdje ne možemo izreći presudu. Ali mi ćemo... Kada odemo odavde, doktora Stamenkovića predati vlastima. Žalosno je, drugovi, žalosno da jedan mlad čovjek, možda talentovan čovjek, čovjek koji se zakleo da će ceo svoj život provesti u borbi za spasavanje ljudskih života, završi svoju karijeru pre nego što je i počeo. Ja, drugovi, nemam više šta da kažem. Čekajte! Čekajte! Nije doktor kriv. Kako ne, kad je dokaz? Izvinite, doktore. Ja sam kriv. Što su posumnjeni u vaše poštenje. Ceo svoj život proveo sam sam. Mali knjigovođa u malom mestu. Nikada nisam imao više od onoga što mi je najpotrebnije. Ja sam gledao drugovi. Zar ja ne vidim i automobile i barove? Hotele na moru. Kad su ovi ugasili svetlo, ja sam rešio. Izneću zlato napolje i zatrpaću ga u sneg. Pošao sam, u mraku sam se sapleo i viknuo sam. Dok sam stajao napolje, rešio sam. Osvetit ću se tim mangupima. Reći ću da su hteli da me ubiju. Da! I time će biti mir. I time sve gotovo. Oprostite, doktore. Izvinite, drugovi. To je sve. Čika Milutine.
Ja nisam znao da će doktor da se... I on da iziđe. Čika Milutine, ja uopšte nisam izlazio. Niti sam bio sam. Drugarica Ana čula je vrata samo jedan put. Mi smo sve znali. Drug Sredo je ja i drug Delić. Sve smo znali da ste vi to sve sami napravili. Niste imali ozljede po glavi. Sami ste probušili vaš kaput, pažljivo da ga ne biste oštetili. Ali mi smo želeli da vi to sami kažete. To zlato ne vredi toliko da zbog njega izgubite čast. Drugovi i drugarice, suđenje je završeno. Čiča Milutin nije hteo da podnese tužbu, sad znamo zbog čega. Drugarice Stefan, možete da izbrišete ovu traku sa izjavama. Izvolite. Doktore, hoćete da mi pomognete, molim vas. Pa dobro, izvinite, molim vas, drugovi, ja ću samo trenutak da pitam nešto druga Sreda. Kako to, druže Sredoje, mi za mnogo manju grešku, Vinko i ja, 24 sata dobismo zatvor. A Čiča Milutina sad napravi zlikovcima, razbojnicima, ubica i nikom ništa. Evo, pa kako to? Evo ja imam jedan predlog. Kako? Osudite nas dvojicu ponovo. A bar kad smo u zatvoru, ne moramo da cepamo drvo. Jesu! Ne moramo da cepamo drvo. Evo su pare, evo su. Tako. Gde ću ga? Gde ću to zlato, druže? Ostavite ga gde bilo. Dok smo ovde, niko se neće otimati za zlato. Ne može da se jede. Čekajte, ali oni će opet da me plaša. To je ipak moje. To je moje, bar jedan deo, druže Sredoje. Bar jedan deo. Ti će mi Milutine. Nosi u zatvor. Zlato u zatvor. Tamo će biti najsigurnije.